da sederemo tu koliko sederemo. Ja, ljudi, sutra snimamo klip, 24 sata sa Nogatovom crvenom karticom. Ja idem, dropim. Klip treba snimiti, mene neće škodilo ništa. Samo mikrofon, Aki. Aki. Pasta like, ljudi. Danas idemo u shoppingu i mikrofon iš kupati i stalke, sve nešto crnu karticu daje. Ne može se ono već praziti nikad. Ljudi, ja idem, slušajte ljudi, idemo, mi kaže aj sad ću da ti kupim da jedem Aki TV nešto, hamburger, ja idem hamburger, brati, on kuca kartu.